Hoće li nas Saša otkrit? Ma daj, Marita, nema šanse, šta ti je? Zavrtila je ona njega. Ne, ne rugam se, samo kažem. Zna Lola to napravit, mislim. I meni je. Vidi, vidi budane. Uvukla mi se pod kožu. Samo što tad nisam znao koliki je otrov. Nema šta, ja nisam radio za nju. A ona je sve za sebe radila fino. A dobro, nismo to zbog nje. Tu smo zbog Maka. Kad ga pronađem, bit će samo moj. I bit ću najbolji otac na svijetu. Neka ona kukavica od mog starog. I zato da, pristajem. Obavit ću taj posao. Zadnji put. Obavit ću to da mom sinu ništa ne pofali. Da, ovo je prilika koja se ne propušta.